Luka Ivanović, učenik četvrte godine gimnazije Uroš Predić, već nekoliko godina bavi se filmom i iza sebe ima brojne uspehe koji su rezultat njegove posvećenosti ovoj oblasti. Autorski film Putnik, koji je snimio 2015. godine, osvojio je prvu nagradu na festivalu Jugoslovenske kinoteke, kao i nagradu za najbolju kameru. Pored toga, ima još dva nagrađena filma, a također režirao igrani film o Mihajlu Pupinu. Filmom se bavimo od drugog, trećeg razreda osnovne škole i vremenom sam sve više sam stvari saznavao u oblasti filma, da bi se prijavio u Centar za talente u grupu za film, početkom srednje škole, i onda sam imao priliku da režiram film Mihajlo Pupin, gde sam shvatio da to možda bude moje zanimanje. Taj film smo snimali 5 dana danonoćno i bilo je veoma naporno, i nakon toga sam ukapirao da taj posao jeste za mene. I nakon toga svakodnevno se bavim filmom i svaki dan saznajem nešto novo i prosto znam da je to zanimanje koje bih mogao da radim ceo život. U okviru novogodišnje specijalne emisije Provetravanje prikazano je 4 filma koja su napravili najbolji autori koji su učestvovali na konkursu Radio Televizije Srbije pod nazivom Afirmiši se. Luka je na ovom konkursu predstavio film Kako smo vanzemaljcima prodali novu godinu. Došli smo da vam ponudimo autorska prava za proslavu nove godine u zamenu za 764 milijarde litara nafte. Mislimo da je to jedini način da spasimo našu civilizaciju. Ali zašto bismo uzimali bilo šta od civilizacije koja sama sebi preti istrebljenjem? I šta je to uopšte nova godina? To je praznik koji proslavljamo kada zemlja obiđe pun krug oko sunca. Kada sam dobio temu kako smo vanzemaljcima prodali novu godinu, ostao sam zatečen, jer je veoma teška tema i teško je izaći iz tog nekog dečije tematike. I onda sam osmislio nešto potpuno drugačije, napravio sam naučnu fantastiku koja izgleda veoma ozbiljno, ali je u stvari komedija. I imao sam ideju za scenariju, osmislio sam sve i za pisanje scenarija mi je pomogao Branislav Černjov, koji je sada prva godina dramaturgije na Fakultetu dramskih umetnosti, a ima 17 godina. On takođe glumi glavnu ulogu u tom filmu i zajedno smo osmislili scenariju i uklopili ceo film. I snimanje je trajalo jedan vikend, tačnije 2 dana, dok je montaža trajala 1,5 dana zbog zahtjevnih vizualnih efekata. Film nije Lukina jedina oblast interesovanja. Pančevci su se upoznali sa njegovim mađioničarskim trikovima kroz serijal emisija Uvod u elementarne osnove magije, koji je realizovan u saradnji s portalom 013 Info. A nedavno, zahvaljujući emisiji Ja imam talenat, njegove trikove mogla da upoznaje čitava Srbija. Luka će srednjoškolcima pružiti priliku da upoznaju nedokučivu i očaravajuću umetnost iluzije. Pa od uvek sam bio znatiželjan i voleo sam te misterije. I početkom srednje škole sam počeo da se bavim mađioničarskim trikovima, veoma spontano. I nekako sam to radio za sebe, u 4 zida, nekako sam sa sobom, i kada sam to izneo da kažem drugarima svojim u školi, onda je postalo veoma zanimljivo kad sam video reakcije njihove, i onda sam počeo ozbiljnije da se bavim time, i za evo 4 godine mislim da sam dosta napredovao u tome i sada radim ne samo na trikovima nego i na tim psihološkim stvarima, nastupu, scenskim trikovima i ostalim zahtevnim stvarima. I ubacujem je polako ovde kod vas. Sada ako ne verujete da sam je prebacio, evo prebrojat ćemo kartu ovde ponovo. 1, 2, 3, 4. Da li jedna od ovih karata četvorka? Ne. Ubacio sam je kod vas i obeležio sam je tako da znate odmah. Da znate, setit ćete se odmah kad je vidite. Da. Nije prvo, obeležio sam je lepo. Samo idite, listajte kartu slobodno. Bravo! Mladima i, mislim, mojoj generaciji, svim mladim ljudima koji planiraju nečim da se bave, bih poručio da pokušaju da budu originalni i da svaki dan saznaju nešto novo i da pronađu sebe na taj način, da se manje bave svojim profilima, društvenim mrežama, nego samim sobom i svojom kreativnošću.